zaslužio je pobedu. Da čujemo šta kaže Darko. Darko, eto, ovo su bili mjeseci priprema, na kraju, kaže lekar, stiglo je do koske, vrlo ozbiljna rasekotina. Kako se ti osjećao u ringu i kako je tvoje iskustvo? Pa za prvi put nije loše. Malo se umorio. Da, baš tako. Jako da sam u kafanu otišao. Neka, svaka čast Radovićinu na borbi. Šta se radi, povreda je tu. Ne može se nastaviti, ja bi mislim mogao fizički, ali doktori ne preporučuju, bit će dana, bit će drugi borbi. Svaka čast. Kad bi Amerikanci rekli 10 Samo još jedno pitanje, ti si krenuo žestoko i Boga mi, ako se ne varam, tu nogu si i najviše koristio, ali ona stradala od udaraca protivnika ili od tvojih udaraca protivnika? Od mojih udaraca protivnika. Ne može me niko ništa. Da, bravo, bravo.